Za današnji trening ćemo koristiti jedan mali pjastuk. Možemo odmah da ga uzmemo u ruke. Imaćemo dosta zanimljiv trening, da ne kažem puno posla, ali da i ne pričamo napred, krenut ćemo od samog starta. Zamolit ću vas da stanete, stopalo do stopala, malo da stisnete stomak, ramena dole, glavu nazad, jastuk u rukama, idemo jedan veliki udah, izdah, udah, izdah, i još jedan udah, i izdah. Idem glavom u desnu, u levu stranu, diši, nastavi da dišeš, 4, 5, dobro, izvuci, 6, 7, i 8, pogled na desno, na levo, udah na nos, izdah na usta, još, i još jednom, i druga strana, glava dole, unazad, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Kružimo ramenima, unazad, spajamo lopatice, nastavljamo da dišemo kao što ćemo činiti tokom celog treninga. Vrlo je važno, znate. I promeni smer, ramenima unapred. I još malo, još jedan, odlično. Jastuk u desnoj ruci i leva okružena. Raširiš, dodaš, raširiš, dodaš, još. Diši. Pripremaj se polako, pripremaj svoje telo, diži radnu temperaturu, zagrevaj zglobove i mišiće. Idemo još jednom. I druga strana. Savijaš laktove, jastuk ili u levu ili desnu ruku, stopalo malo šire od širine kukova. I idemo u dodavanje sa savijenim laktovima. Malo samo povuci laktove kad ideš unazad iza linije leđa, da osjetiš angažovanje lopatica. Jačamo malo gornji deo leđa, što je vrlo, vrlo važno, naročito za one koji se bave sedentarnim poslovima. Idemo ruke opružene, gornji deo tela blago nagnut napred, vučemo laktove i vraćamo nazad. Stisni malo jastuk, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Ispravi se, ruke gore, nazad, 2, 3, istegni gore stomak, 5, 6, 7 i 8. Malo samo još raširi noge, stopala paralelna, idemo tap jastukom na pod, opružena kolena i gore, stegni. 5, 6, 7 i 8. Ostani malo tu. Odlično, spusti i kružimo. Pravimo velike krugove u desnu stranu. Diši usput, udah na nos, izdah na usta. Usput se malo i hladimo. Struji vazduh. Promijeni smer. Kolena okružena. Diši još malo. I još jedan. I dva. Odlično, sastavimo stopala. Pršljen po pršljen. Sve okružiš, možemo malo da spustimo jastuk i idemo, kružimo karlicom u desnu stranu. 3, 4, 5, 6, 7 i 8, promeni smer, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Idemo od dlanovi na kolena, kružimo kolenima u stranu i verujem da ste videli objavu od juče, da krećemo od ponedeljka sa treninzima u sali.
promijeni smjer. Koja ja jedno čekam? Jedno čekam da vi, moje drage devojke, da vežbamo kao i pre, tamo gdje smo stali. A pozivam ujedno i sve vas koji niste bili u prilici ili iz nekog razloga niste dolazili na te treninge. Ako vam se ukaže sada neka prilika da svratite, da radimo uživo koleno u jednu stranu, u drugu stranu, a podigneš desnu ruku, ide desna noga, da nastavim. Ne znači da ovih treninga online live neće biti, bit će, kao što sam i obećala. Možda neću biti u prilici, zapravo u početku neću biti u prilici da ih radim tri puta nedeljno. I već sam eto ustanovila dan koji će biti u pitanju. Radni dan, isto vrijeme, 19 časova, četvrtak. Ajmo širi raskoračni, udah na nos, izdah, udah, izdah i još jedan udah. I kroz izdah se spustiš, hvati se za laktove, njiši se malo gore dole, diši. I sa desno kolena na levo, nežno, polako, ne žuriš. Spusti dlanove na podru, širi stopala ako treba i polako odavde podigni levu ruku ka plafonu. Otvori grudni koš, stegni se. Spusti i idemo desna. Opružena kolena, opruženi laktovi. Spusti, sastavi stopala. Udah, izdah, udah, izdah i još jedan. I izdah. Jastuk odmah možemo da uzmemo ruke, pokazujem prve dve, vi malo samo odmorite. Idemo desnom nogom u stranu, spojimo jastuk koleno, spustimo, prelaz na drugu, jastuk koleno, spustimo. Ovo je sporija varijanta i lakša, a brža, to jest teža, je kao ova što sam vam pokazala. Nakon toga spuštamo jastuk, idemo u uski čučan, to je početni položaj. Odavde, teža varijanta, skok, pa skok u običan čučan, pa čučan skok. Se vratimo i nastavljamo. Lakša varijanta, idemo na prste, korak po korak u običan čučan, opet na prste i vraćamo se drugom nogom. Sve ćemo mi to ponovo da prođemo zajedno, znate već. Idemo za početak stopalo do stopala. Krećemo desnom nogom. Idemo hop, buci. Druga, buci. Desna, prelaz. Leva. I ako ste se ušemili, možemo da prijeđemo na skokić u sredinu. Diši duboko. Tempo namještaš po sebi. Stopalo do stopala. Krenemo polako na dole. Zadnjicu guramo unazad i krećemo skok ili na prste, skok u čučanj i skok gore. Vratiš, skok, diši. Što brže radiš, bit će teže. Ako radiš brzo, gledaj da to bude i precizno. I gotovo. Opet jastuk. Nećemo da spavamo još. Ajmo ruke gore i krećemo. Hop. Druga. Prelaz. Evo usporavam. Za sve vas koji radite lakšu varijantu. Diši, izdah, izdah, stisni stomak, evo još leva, evo ga. Opet spuštamo jastuk, stopalo do stopala, leđa pravo, zadnjica, unazad i krećemo, skok, skok, gore, vratiš. Prelazim na lakšu varijantu,
dare la zelina u prstiju. Jastuk. Ruke gore. Krenut ćemo desnom nogom u desnu stranu. Koleno. Koleno. Diši. Izdah. Kada povučemo koleno, stisnemo stomak, mekano preskočimo, čuvamo skočne zglobove. Udah, izdah. Sad kreće. Ne znam kako kod vas, ali meni je sad počeo haos. Ajmo, gore. I, a ne damo se, idemo svi zajedno. Od početka do kraja. Znači, live treninzi putem cyber sveta i dalje aktualni. Udah, izdah. Samo što će biti jednom nedeljno. Kao što rekoh, četvrtkom u 19. I to će biti recimo neki best of sa mojih treninga u sali. Tako da će i devojke koje dolaze kod mene moći da nadopune svoje treninge. I sa tim, udah, izdah. Stopalo za stopala. Kratko se oporavljamo, idemo u čučanj, skok. Ili na prste. Kada skačeš u čučnju, popružaš koljena malo. Ali ono što je najbitnije jeste da se mekano dočekaš. Udah. Izdah. Udah. Izdah. I još jedan. Izdah, popij malo vode. Pokazujem sledeće dve. Neće nam trebati jastog. Kombo. Idemo četiri, otprilike, visoka kolena. Idemo na desnu ruku. Ili skok unazad. Ili korak po korak unazad. I vraćamo se. I ponovo visoka kolena. Zatim desna noga. Ide u iskorak, spuštamo se u iskorak, desna noga, levo, desno, sredina, leva noga, iskok, ili ne. Znači biraš koju ćeš varijantu. Za početak okrećem se u stranu, krećemo, jedna, dva, četiri, spuštam desnu ruku, leva noga, desna noga, vraćam isto i pa ide leva ruka, ajmo. Desna noga, leva, vratiš. I opet, desna, ruka. I to to. Desna noga će u iskorak. Udah, izdah. I već možemo polako da se namještamo za iskorak. Idemo dole i krećemo. Desna noga, tap, levo, desno, sredina. Hop, ako je teško, sa pomeranjem stopala u stranu. Podižeš se na prste. Jedan, dva, tri i vrati. Jedan, dva, tri i. I to sve. Koliko kome prija, koliko ko može. Krenut ćemo sa levom rukom. Ko želi skače unazad, ali prvo visoka kolena, pa leva ruka. Ako neko skače nazad, molim vas jako precizno rasterati zglob ruke maksimalno. I to je to. Ide leva noga u iskorak. Stopalo do stopala. Ajmo polako svi zajedno. Jedan veliki korak u napred. Dole smo i krećemo. Desno, levo, sredina, hop, desno, levo, sredina, ili sa skokićem, diši,
ili se samo podižeš na prste tri puta i opet ćemo krenuti desnom rukom kad budemo išli dole. Da, lakša varijanta sa visokim kolenima, znaš već, korak po korak. Evo ga, 1, 2, 3, 4, ide desna ruka, leva noga desna i vratiš. 3, 4, pa leva ruka, desna noga leva i ponovo. Precizno. I vratiš. Opet ide desna ruka, noga. U iskorak, namesti se stopalo do stopala, korak ispred, spuštaš se i krećemo. Levo, desno, sredino, levo, desno, udeh, izdeh, udeh, još malo, precizno, finiši pokret, pazi koleno da ne pređe, liniju prstiju. Dole, leva ruka, kreće. Dakle, ako skačeš unazad, jako pažljivo, zbog zglobe ruke. Visoka kolena. Pa desno. Jedno, četiri, pet. I polako. I jedva, gotovo, udah, izdah, stopala do stopala, ajmo korak ispred, stabilizuj se, polako dole i krećemo, desno, levo, sredina, desno, levo, sredina, malo samo, ideš u stranu, pomeraš stopalo, jer zašto da radimo jednostavno kad možemo. Komplikovano. Udah. Izdah. Udah. Izdah. I još jedan. I izdah. Voda. Odmor. Uzimamo jastuk. I ovako. Krećemo iz polučučnja. Preskok. Opružamo desnu nogu. Preskok. Leva, teža varijanta je nisko, lakša varijanta bez savijanja kolena. Nakon toga idemo u čučan skok i desna noga iza. Čučan skok, leva noga. Teža varijanta je znači skok i noga ostaje u vazduhu, ne spuštamo na pod. Lakša varijanta naravno. Na prste. Ajmo. Jastučić, polučučanj za težu varijantu i opruži. Leđa pravo. Ja ću se malo pomeriti da možete da me vidite. Jastuk stisni. Neka rade malo rukice u izdržaju. I to bi bilo to. Ostavljamo. Jastuk, idemo namestiti se za čučnjeve, malo šire širine kukova i krećemo. Guramo zadnjicu nazad, skok ili na prste, skok, druga noga. I onda lepo svojim tempom poveži. Kada opružaš nogu nazad, malo samo stisni zadnjicu. Udah, izdah, duboko na nos, izbaci kroz usta. Idemo malo u levu stranu, podići ćemo levu nogu, stisni jastuk, krećemo hop, hop, tu ste desno nogu. Diši, nisko, što niže, to je teže. A ako želiš da olakšaš, opružiš malo kolena. I etak. Udah, izdah, namesti se za čučanj, krećemo gurno zadnjicu nazad i skok ili na prste. I
lakša varijanta. Hop. Znači, nisko smo i dalje u čučnju. Kada opružamo nogu nazad, takođe gledaj da stisneš malo zadnjicu. Odlično. Krećemo na desnu stranu. Ajmo, nisko polučučanj. Stisni jastuk i noge gore. Leva, desna. Znači, preskok jedan. Diši. Rade malo bicepsi. U izdržaju. Udah, izdah. Prošedaj malo po sobi. Idemo. Čučanj, skok. Jedna noga. Diši. Gure nogu nazad. Stisni zadnjicu. Još malo. I idemo u drugu stranu. Poravi se. Ajmo nisko. Preskup. Desna. Leva. Ili lakša varijanta. Može lakše isto sa preskokom. Neka srednja varijanta da bude. Koju god varijantu da radiš, daj sve od sebe. Daj sve maksimum. Udah, izdah. Idemo. Namesti se za čučanj. Krećemo čučanj. Skok. Ako je teško, da noga ostane gore. Ideš da obrneš prstima pod. Ako možeš, ideš u opružanje, bez spuštanje noge. Udah. Izdah. Udah. Izdah. I još jedan. I izdah. Popij malo vode, pokazujem sledeće dve i poslednje dve za prvi deo. Jastuk je u rukama. Idemo kombinacija makazice, jumping jack. Ide jedna makazica. Hop, hop. I hop, hop. I druga noga, odmah. Znači ide desno napred, jumping jack, pa druga noga. Nakon toga idemo, teža varijanta, desna noga prvo savijena. Odemo na rukama do izdržaja, povučemo nogu na grudi, opružimo sklep, vratimo se, spuštamo. Desnu nogu stavljamo levu. Posle ću pokazati za lakšu varijantu. Ajmo jastočići. Makazica. Jack. Druga noga. Jack. Jedna noga. Druga noga. Diši. Ko želi može i u makazicama. Da doda ruke. Lakša varijanta je. Mnogo, mnogo sporim tempom. Pokazala sam težu za drugu vežbu. Radimo zajedno lakšu. Vi koji radite težu, znate šta vam je činiti. Znači, ne, sa obe noge smo na podu, ne dižemo ni jednu, idemo, hodamo na rukama, spuštamo kolena, povučemo desno na grudi, sklek, i odavde polako se opružamo, stisnemo malo zadnjicu, idemo ponovo, hodamo na rukama, spuštamo se na koleno, povlačimo se, ja malo dugovlačim, i vraćamo se nazad, stisnemo zadnjicu, jastuk, i makazica, jack, druga noga, jack, jack, i još, tempo, hopla, koji god želiš i koji ti prija, u stvari ne baš koji želiš, nego koji može da radiš. Protresi. Radim težu varijantu hodanja na rukava. Savijamo desnu nogu.
krećemo. Odemo do izdržaja. Povučemo. Sklek. Odemo nazad. Druga noga. Lepo, precizno. Znači i sklek. Radimo na jednoj nozi. E, ja imam još jednu, nemam veze. Ako probijem u vreme. I gore. Opet jastuk. Krećemo. Krećica. Druga noga. Čekaj, druga noga. Ako smeta jastuk, spusti ga. Nemo ga koristiti. Diši duboko, stisni stomak. Udah, izdah. Znači, teža varijanta na jednoj nozi. Krećemo. Ajmo, lepo, precizno. Diši. Druga noga. Idemo još jednom. I vratimo. Stisni zadnjicu gore. Istočić. Ili ne. Krećemo. Makazica, džek. Druga noga, džek. Sporija varijanta. Hop. Diši. Namesti sebi uvek tempo. To je lepota ovog načina vežbanja. Svako u skladu sa svojom formom radi vežbe. Krenut ćemo s levom nogom. Zbog simetrije. Ajmo. Hodamo na rukama. Stisnemo zadnjicu. Malo dodatno, neka radi. Zadnica dosta zna da odmara. I voli kada joj pružimo neki izazov. Završi. Bez obzira što je kraj. I polako gore. E, sad je kraj. Udah. Izdah. Udah. Izdah. Još jedan. Izdah, stavi desnu nogu, povuci petu ka zadnjici, koleno do kolena, budemo če ko treba. Bravo, dragi moji, svaka čast. Završio se prvi deo. Idemo druga noga. Odlično. Predvesti malo opruženu ruku, desnu ili levu, sve jedno povuci. Ka sebi, stegni rame, diši. Jel se radujete što počinjemo u sali? Hoću da čujem te komentare. Naravno, kad završimo trening, nemojte sada da pišete. Ajmo jedan krug glavom u desnu stranu. I pitanje za vas koji ne možete da mi dođete na trening, jer se radujete što ostaje online. Protresi. Hajmo udah. Koncentriši se da umireš puls. Udah. Izdah. I još jedan udah. I izdah. Popi malo vode, odmori. Treba će nam jastuk za ostatak treninga. Iskreno, drago mi je što ćemo se družiti i vežbati ponovo u sali, ali isto tako nisam mogla. Sad sam se već toliko navikla na ove online treninge i na moje online vežbače, da ne mogu od njih da se rastanem. I onda smo tako rešili da ćemo ostanemo u etru. Jastučić nam treba, malo ćemo još da se družimo sa čučnjevima. Nećemo dugo, danas radimo 10 ponavljanja. E sad nešto ćemo raditi u jednoj seriji, nešto dve ili tri. Najviše, ajde evo dve, da ne preteramo baš. Bez obzira što je vikend, ali evo.
nešto brže, nešto sporije, o tom potrebi. Ovo je tako krenje, mama, da objašnjavam šta vas čeka na kraju. Šta god da kažem, verujem da pola i možete zaboravite od toliko silnih informacija. Kaže ovako, staćemo u položaj za čučanj. Jastučić je u rukama. Idemo dole u čučanj, guramo zadnjicu nazad, leđa pravo, kolena, ne prelazi liniju prstiju. Guramo ih u stranu, znači nema ovoga, nema ni ovoga, nego ostaju koleno u liniji sa stopalima, ali ih guramo u stranu. Dakle, dotaknemo pod jastučićem, opružimo se, idemo oko glave. Opet dole i odmah druga strana, ovih 10 komada. Gledaj kad ideš oko glave, da angažuješ ramena i malo gornji deo leđa. A kad se opružimo, stisnemo zadnjicu, malo da je doradimo. Ajmo, namesti se, osmeh, jedan veliki udah i kroz izdah idemo dole. Dva, druga strana. Tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet i deset. Protresi malo jednu ruku, drugu ruku. Ajmo ovako. Čačnuli smo malo ruke. Staćemo stopala ne široširine. Kukova kolena meka. Ruke idu u odručenje. Ja neću vam kažem šta sam zamislila, ali vi zamislite neku loptu ili poluloptu. I kao da je milujemo od gore do dole. Vučemo malo ruke iza linije leđa, što znači da angažujemo lopatice, ali radeći i ramena. Znači, od gore do dole. I nas. I to je sve. Namesti se. Udah i kroz izdah. Idemo. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest. Gledaj da rade lopatice. Osam, devet, deset. Još. Deset, devet, osam, sedam, šest, pet, četiri, tri, dva i evo ga, jedan. Protresi malo ako treba i stegni jednu ruku, drugu ruku, odnosno rame. Uzmi jastuk. Jastuk ide između dve podlaktice, opet kolena meka, leđa pravo. Stisni jastuk, platovi su u visini ramena, podižemo i spuštamo malo bržim tempom kao po prethodnom vežbama. Namesti se udah i kroz izdah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, još 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, još 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 i 10. Samo sam rekla, neće biti 3, ali eto, iznenađenja. Odlično, bravo, svaka čast. Malo, ako je potrebno, istegni ruke i ramena. Idemo, jastuk iza desnog kolena. Namještaš se u upor na kolenima, dlanovi su ispod ramena, kolena ispod kablice. Podižemo desnu nogu i odavde kolenom kružimo kao unutra sa stisnutim jastukom. Stomak slobodno malo stegni tamo da iskoristimo momenat. Ajmo, namesti se, udah i kroz izdah. Jedan, dva, pišemo manje krugove. Četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, promeni smer, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet i deset.
malo istegni, idemo odmah druga noga. Dobro, pritisni jastuk, namesti se lepo, podigni nogu, zadnjica je već malo u kontrakciji i krećemo, pišemo kružić u levu stranu, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, promeni smer, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Izvuci i stegni se u stranu. Bravo. Odmori malo. Idemo gore. Malo smo samo odmorili u uporu. Ali da, nećemo trebati jastrišći. Kaže ovako. Kolena će biti meka, malo šire kukova, ali ono što ću vas zamoliti sada da uradite jeste da stisnete zadnjicu i da ostane zadnjica stisnuta sve vreme, koliko god izdržite. Ako u nekom momentu krene jako da peče, pusti malo odmori i nastavi. Postoji ova varijanta u stajaćem položaju ili ako nekom bude lakše na kolenima. Možda će ovdje lakše moći da kontrahuje zadnjicu i da ostane u tom izdržaju. Stisni. Ruke, laktovi su na struku, dlanovi su ka plafonu. Idemo u odručenje i okrećemo dlanove ka podu i vraćamo nazad. Gledamo i ovdje isto, malo da su laktovi iza linije leđa. Znate već da angažujemo malo rad lopatice. I ja mislim da ste usput mogli da popustite malo zadnjicu dok se ja ispričam. Ajme, namesti se, stisni zadnjicu, udah i kroz izdah. 1, 2, 3, 4, stisni zadnjicu, 5, 6, 7, 8, 9, 10, još 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Pusti zadnjicu. Pa sad ne znam šta više peče. Sljedeću vežbu radit ću tu varijantu na kolenima. Ko želi ostaje gore. Znači, na kolenima smo, stisnuta je zadnjica u izdržaju. A ono što radimo jeste sljedeće. Laktovi su u visini ramena. Dlanovi su ovako spojeni. Stisnuta je zadnjica, idemo samo okružimo i vratimo. Jako angažuj mišiće grudi. To sve. Malo ću raditi i vremena. Ajmo, namesti se udah i kroz izdah. 1, 2, 3, lepo definiši pokret. 5, 6, 7, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, i 1, i bravo, bravo, svaka čast. Idemo, jedno koleno na grudi, stegni zadnjicu i zadnju ložu, drugo koleno, brzinski samo, idemo dalje. Idemo na pod, a možemo prilike polako i da razvučemo strunjaču, nećemo smetati ili piškriće, šta god imate i želite. Jastuk je iza kolena desne noge. Leva noga ide ovako ispred, savijena. Desna noga također savijena. Dlan leve ruke je na podu. Ko bude želeo, radit će na podlaktici. To će biti lakša varijanta. Ovo će biti malo samo teža varijanta. Ruka desna ide na potiljak. U početnom položaju je koleno u ravni sa kukovima, što znači da je u početnom položaju već zadnjica i zadnja loža u kontrakciji. Odavde vučemo gore, spajamo lakat koleno, obrađujemo struk i vraćamo nazad. Gledaj da je jastuk stisnut, ako više smeta nego što
radi posao, slobodno skloni jastuk. Može lakat, leve ruke blago savije. Povuci nazad, kontrahuj zadnjicu i krećemo. Spojiš, dva, tri, četiri, izdah, šest, sedam, osam, devet i deset. Ostajemo u istom položaju, noga desna je opružena, prsti ka sebi, kružimo unapred, pišemo manje krugove. Desna ruka može sada ispred. Idemo, udah i kroz izdah. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, promeni smer. Devet, osam, sedam, vuci prste ka sebi. Pet, četiri, tri, dva i jedan. I jao. S jednu stranu istegni istruk i zadnjicu. Odlično. Pre nego što krenemo na drugu stranu, ide sledeće. Noge su opružene široko, sedimo na zadnjici, koliko se istežemo ili koliko smo se loptali kad smo bili mali. Dlanovi su na podu ispred. Pa kaže ovako, podižemo obe noge i spuštamo. Radit će kvadriceps i gledaj da se podigneš tako da se što manje oslanjaš na ruke. Ako se ipak oslaniš više nego što si mislio, nema veze, važno je da se osjeti rad kvadricepsa. Prste vučemo ka sebi, pokret je mali, ko može, nego hvala i više, ali većina će nas moći dosta nisko. Namesti se, udah i kroz izdah. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. I bravo. Htela sam da se našalim i da još jedna serija, ali rekao nema smisla. Desna noga savijena ispred, iza leve noge je jastuk. Desna ruka je na podu. Koleno u ravni sa kukovima. Leva ruka na potiljak. Povuci nogu nazad, udah i kroz izdah. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Bravo. Samo okružiš levu nogu, prste ka sebi, kružimo unapred, udah i kroz izdah, krećemo, dva, diši duboko, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, menjamo smer, dva, tri, ne zadržavaj dah, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, na kolena i sed u levu stranu, istegni struki, istegni zadnicu. Bravo. Aha. Nećemo raditi onu vežbu, nego sledeću. Stavit ćemo levu nogu, desna noga opružena iznad tla i odavde ćemo kružiti. Znači, nećemo praviti ni premale, ni prevelike krugove, nego onako srednje. Oslanjamo se na dlanove. Prsti ka sebi. Krenut ćemo prvo ka unutra, pa ka spolja. Idemo udah i kroz izdah. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, devet, deset. Promeni smer. Dva, tri, četiri, au, šest, sedam, osam, devet i deset. Ovo tamo lepo da istegneš. Idemo na levu. Podigni je. I krećemo. Jedan, dva, tri,
4, 5, 6, 7, 9, 10, promeni smer, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, i 10, bravo, bravo, bravo. Ajmo na kolena i malo samo isturi karlicu, stegni kvadricepse, naradili su se. Idemo malo samo još gore. I pak, da izgađamo tricepse. Idemo stopala ne šire od širine kukova. Krenemo da guramo zadnjicu malo nazad. Kolena blago sabijena. Dlanovi će biti okrenuti ka plafonu, ruke opružene. I odavde idemo gore, nazad, 10 komada. Ajmo, udeh i kroz izdeh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Samo okreni dlanove ka podu i 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dlanovi, jedan naspram drugog i idemo u makazici iza. Ajmo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I odmah malo istegni dugo. Jedna ruka, druga ruka. I sad idemo napokon, malo da legnemo, da odmorimo. Leći ćemo na pod, jastuk je između kolena, stopala su gore, grudni koš gore, sve vreme. Ruke su na potiljku. Čim smo podigli grudni koš, a zalepili donje deo leđa za pod, stomak je u kontrakciji. E sad nije da ne moramo više ništa da radimo, ali već smo ga opteretili pozitivno. Zahvaćemo i kroz izdah ćemo spuštati pete na pod i vraćamo nazad. Ko želi da oteža, malo će da opruži kolen i gledat će da pete gurne što dalje. A lakša varijanta je sa kolenima pod 90 stepeni. Idemo, udah i kroz izdah. 1, 2, 3, gledaj prema plafonu, 4, bradu ne pomeraj, 5, ako je teško spusti grudni koš, 7, 8, 9 i 10, odlično, spusti grudni koš, malo samo odmori, jastuk ide u ruke, noge su opružene. Spuštaš ih do nivoa, dok ne krene donji deo leđa da se odbije od poda. Ruke su opružene iza glave. Dodajemo jastuk. Uhvatimo nogama i vraćamo u ruke. Ovo je teža varijanta, lakša varijanta. Krećemo sa savijenim kolenima, pete na podu. I odavde dodaješ. Ajde, namesti se lepo. Udah i kroz izdah. Idemo. 1, 2, 3, rade i donji, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Odlepi donji deo leđa od poda, ruke okružene iza glave. Stegni malo stomačić i idemo, odrolaj se u sedeći. Jastuk ćemo da stavimo tu malo iza leđa, da odmorimo. Dlanovi su na podu, laktovi su savijeni. To će biti teža varijanta, lakša varijanta na podlakticama. Noge su opružene. Idemo ovako, pa jumping jack. Spolja, unutra i povlačimo kolena. I to je sve. Ajde, namesti se. Udah i kroz izdah. 1,
spolja, unutra, dva. Spolja, unutra, tri. Spolja, unutra, četiri. Pet. Šest. Sedam. Osam. Devet. Deset. I bravo. I kad smo već tu, da ne menjamo položaj, ide jastuk između stopala. Isto važi, lakša varijanta na podlakticama, teže na dlanovima. Prebacimo noge u desnu stranu ili u nebu svejedno. Važno je da prebacujemo noge, gađamo ostruke. Odavde povlačimo kolena, prelazimo u drugu stranu, ovom prilikom u levu, opružamo i ponavljamo sve. Znači, desno, prelaz, levo, prelaz i to je sve. Ajmo, namesti se, stisni jastuk i stomak. Udah i kroz izdah, idemo. Prebaci, dva, prebaci, tri, prebaci, četiri, pet, prebaci, šest, sedam, kada prebacujemo, osam isto, rade bočni, devet, opruži, stavi, i bravo, odlično, svaka čast, lezi ponovo na leđa, malo ćemo da vozimo biciklu. Desna noga savijena, leva noga opružena iznad tla, u početnom položaju, grudne koše gore, dodirnemo jastukom pod kolenicu. Kako prebacimo koleno, tako povučemo ruke unazad i vraćamo sve na desno, na desno nogu. Ajmo, namesti se, ako je teško, grudni koš ide dole, udah i kroz izdah. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Odlično. Sledeća. Noge opružene, gore, ruke iza glave, tu i ostaju, grudni koš po želji, gore. Spuštamo obe noge u dijagonalu, da momentalno se kreju, donji deo leđa, da se ode od poda. Skupimo, dižemo i to je sve. Ajmo. Udah i kroz izdah. Jedan, podigni. Dva, pišemo trougao. Tri, gore. Četiri, gore. Pet, šest, sedam, osam. Ako je teško, savi kolena. I devet, to jest deset. Zabrojala sam se. Bravo, svaka čast. Idemo sa levom nogom bicikla i gotovo. Ajmo. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, devet, deset. Bravo. Odlepi donji deo leđa od poda. I gotovo, osim istezanja, nemojte nigde da bežite. Kreni se na stomak, dlanom ispod ramena, opruži ruke, pogled ka plafonu, karticu spuštaš i stegni stomak, diši duboko. Odlično. Idemo u pozu deteta, ruke opružene maksimalno, kao da te neko vuče, i jednu i drugu ruku, nameštaj se lepo, diši duboko, udah na nos, izdah na usta. Odlično, polako se opruži, raširi pete. Isturi karlicu, zabaci glavu. Diši. Ispusti karlicu. Odavde, stopala na pod.
opreži kolena, uhvati jednu ruku drugom i stegni. Promeni ruku. Pusti. Pršljam, pršljam se, opruži. Opruži jednu ruku. Povuci ka sebi. Stegni dobro ruku, rame. Iza. Odmah druga iza. I opružena. Spusti. Udah na nos. Izdah. Udah. Izdah. Još jedan. Spoj dlanove, nagni se malo nazad. Izdah. Bravo! Svaka čast. I hvala puno.